Za skuter koji košta 4400 evra mogli su bar da mu stave parking kočnicu. Šta si rekao? Sponzor kanala je Motor Revolution. Bez mnogo filozofije radi se o jednom jednostavnom i kompaktnom modelu koji je rađen na bazi Sim Crusim Alfa, dakle oni koriste istu šasiju i imaju mnogo toga zajedničkog, kao na primjer napred imamo točak veličine 14 inča sa dimenzijom gume 120 sa 70 sa CST pneumaticima koje smo imali prilike da vidimo na nekim prethodnim modelima, na primjer kao što je Zontes, a nazad imamo dimenziju točka od 13 inča sa gumom 140 sa 60. Imamo štelujuće amortizere, a točkovi su podržani ABS-om i kontrolom trakcije. E sad, da su Simići mogli da napred stave recimo 15, a pozadi 14, mogli su, zašto nisu? Ne znam, svakako da bi eventualno i to malo više doprinelo da se ovaj model malo više podigne od tla, jer njegova visina iznosi 13,5 cm, što može biti malo i izazovno ukoliko ćete u gradskoj vožnji putovati sa suvozačem upravo zbog prelaska preko ležećih policajaca ili eventualno nekog malog većeg ivičnjaka. Kada smo već o tim nekim dimenzijama visina, vredno je spomenuti da je sedište visine 75 cm i to će prijati i nešto nižim vozačima da se lepo spakuju i da lepo voze ovaj skuter. A također ono što je jako dobro, svaka čast fabrici, to je revolucionarno, udobno i komotno sedište sa jastučićem koji uz malo zone alata možete prilagoditi i po visini, odnosno svom lumbalnom delu leđa. Kada smo kod komocije, možda nije komotan kao Sim Crusim Alfa, ali mesta za noge i komocije ne manjka. Ja se dobro osjećam na ovom modelu i vidim sebe već u nekoj vožnji na dalekim putevima. Udobno, komotno, prostrano. Ako mi treba mesta da se pružim, ima ga, tako da stvarno lepo urađeno. On ima onaj klot sistem opreme i sve što je drugačije u odnosu na neku njegovu konkurenciju, a to je ovo magično dugme koje pali i gasi prednju poziciju. A što se tiče njegove snage, ajde da ne zaboravim, imamo agregat zapremine 278 kubika koji razvija 26 konjskih snaga i 26 njutna sa kapacitetom rezervoara od 12 litara, što će vam pružiti autonomiju i vožnju u nekim praktičnim uslovima do nekih 300 km, možda čak i više. I ono što je najvažnije, jako se lepo vozi i zahvalan je bilo to da se nalazite sa njim u gradu ili van grada. Sve ostalo vidjet ćete u vožnji koja sledi sada. Ovo je udruženje na 2 točka. Iznenađujuće dobar agregat, kako je on uštelovan, kako je izbalansiran i kako mu je prenos dobro urađen. Opet, samo reči hvale. Agregat je tih, miran, žilav, živahan, jako odgovoran na ručicu gasa, a što je najbolje od svega, nema vibracija i prosto donekle mogu da steknem utisak kao da se radi o nekom električnom skuteru koji samo želi da prima gas. Sa svojih 182 cm ne mogu sa punim stopalom da se oslonim na ulicu, što je iskroz u redu. Kad je reč o sedenju i komociji, pun radius tek mi dodiruje butinu, odnosno kada se pružim ima mesta. Dakle, za moju visinu ovo meni super odgovara i dopada mi se to što ove potkosne podnice mogu donekle i dobro da posluže ukoliko neko, Jovane, uradi neku stvar kako treba. Tako. Koje mogu dobro da posluže ako hoću malo da se ispružim, da se protegnem i tako tome slično. Dakle, položaj sedenja je super, nije tako dominantan kao Crusim Alfa, na čijoj bazi je rađen ovaj model. Ja ću da nazovem da je ovo osakaćena verzija Sim Crusim Alfa, ali što se tiče položaja sedenja, da je kraće ne bi valjalo, ovako je taman. Druga stvar koju su Simići super odradili i konačno i hvala im na tome, a to je sedište, jer je ovo možda za sada jedini skuter u ovoj nekoj klasi 300
u kojem ne treba prepravljanje sedišta. Sedište je urađeno fantastično, udobno i onaj jastučić za leđa je ono što je trebalo Simovim skuterima, a na čemu mogu da mu pozavide i ADX 300 i Sim Joyride i neki njegovi članovi porodice, pa čak iz malo jače klase. Tako da sedište, komocija je tu i na zaista visokom je nivou. Opet upravljač se nalazi na dovoljnoj daljini da vi gotovo vozite ovaj model kao recimo Sim TL-a, gotovo su vam ruke ispružene, ima vrlo malo mesta u laktu i to meni godi jer se osjećam kao da vozim neku turističku mašinu. Ovo jeste u stvari turistička mašina koja vrlo lako može da vas odvede gde god vi to želite. I to jako kvalitetno. Evo sad dok daje migavac opet ću zameriti fabrici zato što nije stavila caktanje. Pomalo mi je opet neshvatljivo da nešto što svi drugi modeli imaju korisno, umesto da se to zadrži, oni to ukinu iz bilo kog razloga. Meni to smeta, ja volim kada znam da su mi migavci upaljeni. Znate i sami šta se dešava u gradu sa migavcima u tim nekim slučajevima. Tako da tu ću im oduzeti poen ako sam im već dao na komociji, na sedištu i na udobnosti. Inače ovako na kameri se ne vide te rupe i neravnine, dobro ih podnosi. Ne podnosi ih kao Joyride, ne podnosi ih kao ADX 300, ali daleko od toga da je to loše. Što se toga tiče, to je skroz u redu, to je skroz korektno. A znam već da su brojni pratioci tržišta unapred već zamerili Joy Maxu kao nasledniku Cruise Sim Alfe da nema te velike točkove, da su to bar mogli da im stave, da naprave od skutera ono što oni treba da bude, ali smatram da sa druge strane 14 i 13 dobro utiču na njegovu upravljivost u gradu i da u tom nekom smislu omogućavaju manevrisanje sa ovim modelom bolje. Dakle, opet, što će možda doprineti tome da je on malo niži i da njegova udaljenost od tla neće baš dobro doći onima koji hoće da idu preko malo većih ivičnjaka, preko malo grubljih ležećih policajaca i tako dalje i tako dalje. Opet, sedište odlično, fino, taman. Bila bi šteta da na nekom narednom modelu serije 300 to ne urade, ali ajde, bože moj. Opet ću da kažem, odziv na gas je tako dobar kao da su drogirali ovaj skuter sa nekim konjima koje nisu zapisali na papiru. A što se tiče kočenja, da ne uplašimo sad ženu i dete, ajde, u redu. Kočenje je dobro, sasvim dobro, opet ne manjka mu zaustavne snage, osjeća se komotno na ovom kočenju i nema se šta kočenju sad da zameriti. Ispaljuje fenomenalno. Zaštita od vetra je dobra. Zašto kažem tim glasom? Dobra. Pa vidite, ovaj recimo vetrobran može da se izvuče još nekih 5 cm ka gore. Ali u ovom videu to nećemo moći da vidimo. I s tim u vezi, u ovom ovde položaju tačno mi šalje vetar u nos i u lice. A što se tiče nekih drugih stvari, ovako gradska vožnja je super. Nema tu neke prevelike filozofije. Zaštita od vetra je onako kako treba da bude za jednu ovakvu klasu. Bar po gradu.
ali kako se, nekako je toliko lagan kao da se vozi neki skuter od 125 kubika, a opet koji ima snage da vas ispali iz stopa kada god vi to želite. Retrovizori, hvala im na tome, veliki retrovizori. Sviđa mi se ova ravna crta, to je recimo nešto što ADX nema i pored toga što su i na ADX-u retrovizori sasvim dobri. Ovde mi se dopada njegova jednostavnost, pregledni su, široki su i za sebe najmanje što vidim je ruka, moja ruka, nego čija druga. Tako da preglednost je odlična. Nemo za sada, za gradsku vožnju su stvarno reči hvale i pored mnogobrojnih nedostataka koje ovaj recimo model nema, koje bi recimo u gradu dobro došle nekome, pogotovo u gradu kao što je Beograd ili bilo gde postoji uzbrdica, recimo odsustvo parking kočnice. Pa dobro, ljudi, mogli smo bar parking kočnicu da stavimo na jedan ovakav model. Mislim da se fabrika ne bi osiromašila jednim takvim ulaganjem u tako nešto. Kad smo već kod tih drugih uzbudljivih stvari koje možda možemo malo i zameriti, ekran se odlično vidi, veliki je pregledanje, opet hvala Simu što je počeo da implementira ovakve ekrane i displeje koji se dobro vidi kada ga sunce direktno bije, svakako da tu postoji odrazi i da se malo toga može videti, ali sve ono što nam treba on zapravo pokazuje. Opet on ima ova dva dugmeta, vrlo jednostavna, neću da kažem prosta, ali možda neki sljedeći put da se malo i potvrde oko toga, jer evo recimo sve što on pokazuje kada smo posljednji put menjali ulje, paljenje, gašenje, kontrole trakcije i totalno pređenu kilometražu i trip. Evo, to je moja pređena kilometraža, ostale su mi još dve crtice i rezerva. Sviđa mi se što pokazuje sat, divno, i to je praktično to. Ne mogu recimo da promenim temu ovog displeja, ne mogu da namestim da li hoće automatski ili ne da mi se prilagođava suncu, jer kada se dođe u tunel on ga sam promeni na crno, kada ima malo više svetla on ga vrati ovako na belo. Ajde, ja sad možda malo filozofiram, hoću da kažem jednostavno, prosto. Nekome se to sviđa. Ja bih volao da mogu da promenim tu neke stvari, ali možda bi mi to samo i oduzelo malo vremena igranja. U svakom slučaju, jednostavno, ali opet efektivno i funkcionalno. Opet što je jednostavno i funkcionalno, to je sve što se nalazi na ovom upravljaču. Nema tu nekih suvišnih dugmića, pa čak ni ono dugme za paljenje i gašenje kontrole trakcije ne postoji. I sa tim u vezi, kada se oduzme odsustvo parking kočnice, ovaj skuter ima jednostavne komande kao jedna prosečna 50-ica ili 125-ica, ništa što bi ga naglasilo da se radi o nekom modelu koji je donekle unapređen ili koji ide korak dalje od njegove braće iz serije 300. Ajde, promeni se. Tako je. Pokoravaj se. I fino izgleda, ok, ovako svetli noću kada nema dnevnog svetla. Skroz je super, skroz je u redu. Lepo su to uradili. Ali tu postoji jedna mala stvar na displeju koja mi nije savršeno jasna. A to je recimo ovaj ovde prostor koji, kao i sa ove ovde strane, kao da ima neku svoju ulogu, a u stvari nema, prazno. Ne znam zašto služi taj tu deo. Ali kad se nešto pokvari, posle tu nalazi neka signalizacija, ne bih voleo da znam.
Ali opet, to je nešto što moje oko hvata kao neke sitnice. Sve u svemu, da je praktičan, da se lako i zanimljivo vozi, jeste, da je udoban, odlično udoban, osjećaj vožnje po gradu je divan. Da krenemo još jednom sa ručicama i sa upravljačem. Sviđa mi se što on ima ove detalje, to je nešto što mi se dopada generalno kod svih simovih modela. Imaju ove tegiće na ovaj način i to je skroz lepo. Što se tiče dugmića, dobri su dugmići po kvalitetu, isti onakvi kao što smo i do sada viđali na njihovim modelima. I upravljač, opet rekao sam da je prost, nema tu nekih komplikovanih dugmića koji rade nešto posebno. Generalno i praktično to je to. Kod retrovizora mi se nije dopala ova guma i dan danas mi se u stvari ne dopada zato što nije fiksirana za sam ovaj držač i nosač, nego ovako landara. Kad sam hteo da recimo stavim neku navigaciju i da je ovde ovako zategnem, ona je landarala i nisam mogao da je koristim. Tako da volio bi da ovo bude integrisano nekako iz jednog dela. Da to bude jedna drška sa gumom, a ne drška pa na nju guma u kojoj ima ovako luft. Mislim da ovo može biti i malo bolje urađeno na nekom od narednih modela. I ovo caktanje, i pored toga što idem da ga zaključam i šta već, on i dalje cakće. Ali dobro, evo kad sam već tu kod ladice, ona je, pa da kažem, fine veličine. Tu može da stane neka manja flašica sa vodom. Imamo 2 USB porta, malo odvojene pregrade kao za novčanik ili za telefon. Generalno ladica je dobra. To neka ostane tako. Dobro, tehnologija. Što se tiče samo kvaliteta plastike, plastika je u redu. Ne mogu joj šta zameriti, tu se ništa ne ugiba, a lepo izgleda. Ova boja, ovaj finiš, ja volim kada su plastike malo izlakirane, to daje neki utisak premium izgleda. Ne znam šta je sin hteo da kaže sa ovim ovde delom koji je SUV, malo kao i karbonski, podsjeća na Yamahu X-Max. Ovo neka bude stvar ukusa, nema čak ni svrhu, ali eto tako, u redu. Ne bih imao ništa protiv da ova maska je obojena isto ovako, kao što je recimo to slučaj i ovdje. To je to, talasasti disk, vidjeli smo ga, malte ne isto kočenje kao i Sim Crusim Alfa koje je dobro. Malo su ove vile sakrivene ovom harmonikicom. Retrovizori, oprostite, migavci pozicionirani dole, ne znam zašto sve više skutera se pravi sa migavcima koji se nalaze tu. Opet, moj ukus je takav da ja volim retrovizore da se nalaze, ako ne ovde, onda tu negde gore, što više, to bolje. Kada smo kod vetrobrana, par stvari. Prva stvar je ova ovde zadrška. Vidite kako ide na ovamo i smatram da ovaj oblik vetrobrana na neki način šalje ovaj vazduh tu tačno vozaču na ruku. Postavljam pitanje fabrici na koji neću sigurno dobiti odgovor. Zašto ovaj ovde deo, umjesto da ide ovako, zašto ne odbija taj vetrić malo sa strane? Mislim da bi to u dobroj meri rasteretio ruku vozača. Znači jasno se vidi kako ide to staklo ka unutra, umjesto da ide ovako malo ka spolja. Kada već pričamo o vetrobranu i o njegovoj poziciji, ovde se vidi da je on uglavljen dole, niže, i da ovde, verujem, može da se popne za tih, koliko ovde ima, 5-6 cm. I kada bi se to uradilo, dobio bi efekat malo višeg vetrobrana. Možda bi mi i vožnja bila komotnija i udobnija. Ne možda, nego sigurno. Pa ukoliko ćete postati vlasnik ovog modela, zamolite to ljude u salonu da vam urade, da to ne radite sami, da se tu nešto ne pretegne i da se ne napravi neka vrsta belaja. Dakle, znači samo jedna ladica. Ovde se nalazi
ili akumulator ili nešto što nama u vožnji ne treba. Podnice su dobre, onako gumirane. Siguran sam da u dobroj meri smanjuju potencijalne vibracije u predelu stopala, tako da je to skroz ok. Sami ovi fuzasteri za suvozača nisu nešto veliki, odradit će posao. I ja volim kada su fuzasteri onako malo širi, ipak postoje ljudi koji imaju i malo veće stopalo, to će da odradi posao hoće, bar ima ovakvu gumu, a nema onako suv onaj aluminijum ili metal ili šta je god daje, tako da možemo mu donekle progledati kroz prste. Drške za suvozača su jako dobre, čvrste. Pretpostavljam da bi se ovde negde montirao i nosač za kofer. Jako pronicljivo urađen ovaj auspuh koji se nalazi baš na mestu gde treba. A vidimo da je sam lončić onako prilično je mali, možda veličine jedne 125-ice, ali sa ovom ovako ovde plastičicom deluje baš onako fino, kao da je za njega i pravljeno. A opet kažem da se nalazi malo niže, jer pretpostavljam da ukoliko će se suvozač ovde voziti, ipak auspuh je daleko od pete, tako da tu neće doći do bilo kakve potencijalne neprijatnosti. Gepek je funkcionalan, veliki je, dakle korito stil gepeka u kojem mogu da stanu neke gabaritnije stvari. Ovde može da stane jedna full face kaciga, ovde staje jedna jet kaciga. Pokušao sam još jednu full face da stavim ovde, ne može. Postavlja se pitanje, imam 3 pitanja za fabriku SIM. Pored svih tih savremenih tehnologija, ovde imamo sijaličku. Ovde bi mogla dobro doći, lepo izgledati jedna LED lampica, to nije skupo. Druga stvar, pored ADX300 i Joyride-a gde se sedište otvara skroz tamo do ručica, ovde se otvara na pola. Meni se to ne dopada, zato što moram dobro da se savijem da bih ovde nešto uzeo, namestio ili tako dalje. Smatram da to nije velika stvar, da se jednostavno ovo sedište otvori skroz tamo do ručica, priđete lepo, ok, savijete se, ok, ali ne baš da se grbačite kao unutra. I još jedna stvar koja mi se ne dopada, to je ovde ova pregradica. Ok, super je što imam pregradicu, tu mogu da stanu neke stvari koje mi mogu dobro doći, ali pogledajte ovo. Ovo mi zauzima dobra 3 cm od kacige. Neke kacige imaju malo veću školjku i moraju se staviti na drugačiji način kako bi se sedište jednostavno zatvorilo. U redu je što ima džep, imam ga i u pantalonama, ali ako ste stavili neki džep tu, jer on mogao biti bar od platna ili od nečega, ne od plastike. Dakle, to je to što može da vam zauzme prostor od kacige, pogotovo ako imate malo veću školjku, doći će možda do neprijatnosti na način na koji ćete je staviti u gepek. Dobro, kada smo već kod tehnologije i sijalice, da to nije jedina lampica koja ima sijaličku, ima i ovo osvetljenje za tablicu, malte ne, to je to. A iznenađujuće, ovo su sve sitnice. Dakle, ovo su sve sitnice, ali pričamo o brojnim sitnicama. Unikatno svetli, unikatno se vidi, lepo se vidi. Kako nazad, pretpostavljam tako i napred. I vidimo da ove LED diode podsjećaju na onog SIM-a u klasi 200, jel da? Kao da su braća, kao da su izašle iz iste fabrike. Lepo osvetljenje, blicaljka, odlično. Imamo jednog paukčića, tu se malo vrzma. U suštini, u svakom slučaju, dosta je tih malih stvari koje su nelogične, a sa druge strane imamo mnogo toga što nismo očekivali. Tabla svetli, lepo se vidi sve tu što treba. Par komandi i izvolite, šta će vam više. Divno. Dame i gospodo,
Joy Max Z. Da vidimo šta može ovo simče. Što se tiče ponašanja na autoputu, ajmo da vidimo šta bi Mališa može. Ajmo odmah, i dok imamo lep pravac, ajmo Simo. Tako je. Ja sam oduševljen kako ovih 26 konja rade posao, to je fantastično. Sad izvinjavam se, ja čujem sada veliku buku od vetra, ovaj vetrobran verujem da može da se izvuče šrafovima još bar dovoliko. Tačno toliko mi fali da mi vožnja bude malo komotnija i da vama zvuk bude malo bolji, malo ću se saviti ovako, ne zamerite. Stabilan je i pri toj velikoj brzini, opet 26 konja, priča se u društvu da to nije dovoljno, ovo je sasvim, ne samo što je dovoljno, nego je iznenađujuće dovoljno. A kada smo već kod neke njegove kruzirajuće brzine, možemo da zaključimo da je to nekih 120 km na čas, bez velikih problema, bez velikih muka. Dakle, sve što je do 7000 obrtaja on jako lepo podnosi i sam zvuk agregata je skroz komforan, skroz u redu, dakle ne pati se on na ovoj brzini, skroz je to u redu. A opet da ima mali kusur za preticanje, osjećam da ima do 130 km na čas, to opet ispaljuje baš dobro. Nema vibracija, agregat radi sjajno, ajmo da vidimo, pa da, pogledajte. Dobro, plus malo zavetrin od kamiončića, u svakom slučaju ima snage za preticanje, ima brzinu. Ja se sad izvinjavam se, pardon, super, hvala, dobri čoveče. U svemu za autoput je dobar, osim ovog vetrobrana i osim jedne jako važne stvari. Sad ću već malo i da usporim, da možemo da pričamo ko ljudi. Evo ovako, udari vetra su prilično izraženi u predelu ruku, odnosno u laktu, i verujem da je za to kriv ovo ovde sokoćalo koje umjesto da šalje vetar i da ga odbija ka tamo, on to radi ovamo unutra. I mislim da ovo nije bilo potrebno. Čemu to? Dakle, evo kad stavim ruku ovde, tu gde mi je negde lakat, gde mi je ruka, evo, to je taj predeo, jako me bije vetar, čak me više bije vetar ovde nego, evo recimo, evo ovde. Zašto ovo? Nema potrebe. Osim toga, normalno je da osjećam strujenje vazduha u potkornici. Mislio sam da će vetar jače da me bije po nogama zbog ove potkosne podnice koja kao da usmerava vazduh tu, međutim nije slučaj. Grudni koš, stomak i sve to do predela kacige je u redu. Opet žao mi je što nemam još toliko malo povišen vetrobran, čisto da vidim kako bi to izgledalo, ali u svemu ostalo super, komocija je tu, udobnost je tu, putovanje bez vibracija
je tu. Snage za svaki slučaj imamo. Tako da, fantastično ponašanje simčeta na autoputu. Stigli smo i do pumpe. To je to. Dakle, imamo rezervu i prešli smo 300,7 km od posljednjeg punjenja do čepa. Odlično je pitanje koliko ćemo uspjeti da sipamo goriva. Ajmo da odmah da kažemo otvoreno litražu, ovaj gepek. Litražu koju ćemo da sipamo podelit ćemo sa 3 i dobit ćemo potrošnju. Šta ćeš mi? 95, može. 194 dinara je benzin. Ajmo. Fino. Praktična autonomija od 300 km je dobra, s tim što sam 160 km vozio na magistrali, a ostalih 140 po gradu i autoputu, ako da je u pitanju jedna kombinovana potrošnja. Evo ga, to je to. Tink, do čepa. 9,37. Boga mi, što znači da je ovom modelu potrošnja tu negde oko 3,2. Ajde dok vraćam ovaj skuter nazad tamo gde mu je i mesto, u salon Eurosumera, gdje ćete moći zakazati njegovu test vožnju kako bi potvrdili ili demantovali sve ovo što sam vam rekao u videu. Želim sa vama da podelim nešto što se tiče samog sima i koncepta. Mislim da ljudi ovih godina žele da se uhvate za neko malo parče tehnologije koje sam spomenuo u recenziji. I iz ovog upravo razloga moja očekivanja za Sim 400 i TTLBT su sada ogromna, jer ako Sim ne ponudi neka tehnološka unapređenja u tim modelima, o čemu mi ovdje onda pričamo? I iz tog razloga želim da položim nadu da će Sim da izađe sa modelima koji će reći: ljudi, kakvi bakrači, ovo je to što mi imamo i ovo sada može da parira svim drugim proizvođačima. Nema sumnje, Sim je napravio agregat za medalju. I kada smo već kod toga, meni je on favorit u ovoj porodici 300, pored Joyride-a, pored ADX-a, jer ovo mojim ličnim kriterijumima najviše odgovara i pored svih tih nedostataka, ako bih birao, izabrao bih njega. Nije me razočarao, ali ja od skutera bih voleo malo više, nešto. Dajte mi samo malo više od ovoga trenutno što ima i ja ću biti presrećan. Kako je vaše mišljenje o ovom skuteru u odnosu na njegovu cenu, u odnosu na njegovu konkurenciju? Napišite u komentaru, a do nekog našeg narednog viđenja i susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.